Pa slušaj ovako, očekujem normalno da će ova pobijati, te razumeš, jer uvijek ovaj moje selo, ovaj je bilo za mene, ja znam da on sa mnom mogu sam naprijed, razumeš? A ovaj Ferid, vi će on, znači, kad vidi čudne rezultate, vi će koliko sam ga pogledio, aj živli. Evo i došao je taj dan D, dan glasanja. Uradili smo sve u mojoj moći i u moći mojih ljudi da pokažemo da sam ja taj kandidat predsjednički koji će ovu mjesnu zajednicu povesti ka Evropi. Nadam se da će ovog puta narod presuditi u moju korist. Hvala.